Zdravo svima, evo nas ponovo. I kao što ste videli iz naslova ovog videa, danas ćemo pričati o proizvodima koje sam najčešće koristila proteklog meseca, dakle u pitanju su oktobarski favoriti. Pa da ne bi dužila sa pričom kao što to uvek radim, krenut ćemo odmah od prvog proizvoda. Prvi proizvod o kome ću pričati je regenerator za kosu kompanije Sajos i ovo je regenerator za suvu i oštećenu kosu. Kaže da dubinski obnavlja strukturu kose, do 90% manje lomljenja vlasa. Potrošila sam oko pola pakovanja, dakle ovo je pakovanje od 500 ml i mogu da kažem da sam jako zadovoljna jer počela sam da isprobavam neke nove proizvode od kada sam se farbala i ovo je prvi u nizu, planiram da kupim još nekoliko regeneratora, ali ovim sam jako zadovoljna jer mi je kosa jako mekša i manje je suva nego što je bila kada sam imala plavu kosu. Tako da stvarno sve preporuke, mislim da je koštao oko 300 i nešto dinara u Mercatoru, a znam da se može naći u DM-u i u Liliju. Sljedeća dva proizvoda su za negu lica i ovaj prvi jeste sapun od kozjeg mleka sa zelenom glinom. Dakle, ja sapune za čišćenje lica ne koristim, uvek sam koristila neka sredstva za čišćenje lica, ali sam nedavno kod Marije sa bloga Hair in the Clouds pročitala, znači ona radila ceo članak, ja mislim, za 3 sapuna i videla sam da je ovaj sa zelenom glinom baš namenjen za masnu kožu, kakva je i moja. I mogu da kažem da mi se jako dopada, sviđa mi se kako miriš, sad ja nemam sapun unutra u kupatilu, a sav je mokar jer sam ga malo prekoristila, ali jako je, znači vidi se da je od prirodnih sastojaka, jako prirodno i lepo miriše. Ima neki specifičan miris, sada možda se nekom ne sviđa, ali ja volim te prirodne stvari. I jako mi je zanimljiv sastav, imate sve kod nje na blogu, iz čega se svaki sastoji, ima otprilike oko 15 vrsti u Liliju, cena je manja od 100 dinara, 90 i nešto i svaki sapun je namenjen za neki drugačiji problem. Tako da ja sam uzela baš ove za masnu kožu. Marija je na blogu navela da ovaj sapun ne treba koristiti svakodnevno, tako da ga ja koristim otprilike 2 puta nedeljno kada se setim. Jednom za vikend, jednom u toku nedelje i stvarno sam primetila da mi je lice manje masno, tako da stvarno sve preporuke obavezno probajte jer stvarno cena je. I imam još jedan proizvod za lice, u pitanju je Rimmel London Stay Matte puder i ovo je boja 200 Soft Beige. Mislim da ima oko 5 boja, da. Meni je drugarica preporučila ovo jer otprilike imamo istu boju lica. I primetila sam da kada ga nanesem tamnije je, ali onda kada ga lepo utapkam, ili prstima ili sunđerom, pošto sam skoro kupila sunđer onaj za nanošenje pudera iz Oriflame-a. Jako ga lepo nanese i onda se nekako stopi boja sa mojom bojom lica. Jako mi se sviđa, znači ovo je puder namenjen za masnu kožu i jako mi se sviđa jer ja ga otprilike stavim ujutru i kada dođem kući uveče on stvarno ne mrda. Znači ne stane na nekim delovima, ali ne sija mi se toliko lice kao što mi se do tada sijalo sa drugim puderima. Tako da stvarno sve preporuke, mislim da je u Liliju otprilike bio 540 dinara, dok je u DM-u nešto skuplji, oko 600 i nešto, pa čak i 720-30. Tako da je u Liliju jako povoljniji i probajte ga ukoliko imate masnu kožu. Sljedeći proizvod o kome ću pričati je ova krema iz Avon Footworks kolekcije, koja je namenjena za masažu stopala i ovo je sa lavandom. Dakle, jako je lepa, nju sam nedavno naručila, mislim u prošlom ili pretprošlom katalogu, pakovanje od 150 ml i jako mi se sviđa miris, nekako sam sada skroz u tom fazonu da mažem proizvode sa lavandom, uskoro ću pričati i o drugim proizvodima. Jako mi se sviđa, jako je nekako bogat. Pošto je sada hladnije vreme i uglavnom spavam sa čarapama, imam neke posebne čarape koje koristim za spavanje, tako da su mi ujutru, znači namažem pred spavanje, stavim čarape i onda ujutru kad ih skinem vidim da su mi stopala jako mekša i ti neki problemi koje sam imala na petama su nestali, znači bilo su onako grublje i tvrđa, a sada su stvarno super i jako sam zadovoljna ovom kremom, mislim nisam probala nijednu kremu iz ove kolekcije jer mi se nije dopala. Sad imam dva proizvoda iz Avon Planet Spa kolekcije. U pitanju je kolekcija Sleep Serenity. Dakle, ove proizvode ste mogli vidjeti u videu kada sam otvarala kutiju valjda za kampanju C13. Ne mogu tačno setim kad smo dobili. Ali da, ovo smo mi Avon dame dobile, znači skupile smo one neke poene ili kako god. Mislim, pravile smo određene porudžbine u određenoj visini. I onda smo mogli da naručimo ove proizvode za 10 ili 20 dinara. Dakle, ove proizvode su sa kamilicom i lavandom i ovaj prvi je sprej za posteljinu i jastučnice. I sada, pošto oni mirišu na kamilicu i lavandu, treba da imaju neko umirujuće dejstvo na vas i da vas nateraju da lepše i brže zaspite. Ja imam problema sa spavanjem, da ne mogu da spavam lepo
pa zadnje 2-3 godine, tako da meni to ne pomaže, ali mi jako lepo miriše noću i nekako se smirim i nekako ne razmišljam o nekim stvarima, pošto mi se inače uvek sve stvari vrmzaju po glavi pre spavanja. Ali da, jako mi se sviđa kako miriše, znači miris je nežan, uopšte nije jak, kao što sam i očekivala, tako da je stvarno super. Mislim da će ovi proizvodi biti dostupni u kampanji C1, koliko sam ja nešto videla na internetu, pa probajte ih tada ako vam budu interesantni, ako budete bili u mogućnosti. A ovaj drugi proizvod je mazalica za sve, znači mažem najčešće na usta i na nokte, odnosno zanoktice, i on miriše isto kao i ovaj sprej, znači isto je sa kamilicom i lavandom i jako je umirujuć, jako je nežan miris i jako mi se sviđa, znači to stalno mažem kao što već znate. Tako da stvarno je super. I pakovanje je znatno veće od onih tipičnih mazalica iz Ava Naturals kolekcije, tako da mislim da se stvarno isplati. I kada već pričamo o tim kremicama za sve, spomenut ću i ovu iz Ava Naturals kolekcije. Ovo je sa breskvom i pamukom. Jako volim ovaj miris, jako mi se sviđa kako miriše na krema za lice. Ovo nisam naručila iz kataloga, već sam uzela preko drugarice koja također radi Avon, ali je prodavala po nekoj smešnoj ceni, tipa za 100 dinara. I ovaj miris koji sam jedva čekala da probam. Pakovanje mi se ne sviđa, nekako mi ova boja bela i roze ne idu zajedno, nekako je mogla da bude naranđasta, ali opet ona sa medom je naranđasta, ali ne znam, nekako mi je jeftinije pakovanje u odnosu na ona druga sa medom i sa maslinom, ali miris najlepši od svih i jako mi se sviđa, znači mažem ih i na usta i na nokte, tako da stvarno probajte ukoliko nije. I to je još jedan proizvod za negu usana, u pitanju je Lip Butter iz Nivea Labella. Dakle, ovo je Raspberry Rose. Kao što ste vidjeli u prethodnom videu, rekla sam da su kod nas stigli ovaj sa malinom i onaj običan ili Hydration, mada ipak mislim da je onaj običan. I jako mi se sviđa, toliko je nekako, znači čim je puter, znatno je gušća formula. A što se tiče pakovanja, meni je mnogo slatko i meni uopšte ne smeta da stavljam, da prstima nanosim. Ali eto, dobila sam dosta komentara od drugarica kao kako ćeš ti to da stavljaš kad su ti ruke uvek prljave. Mada ne znam, ja ruke stalno brišem vlažnim ramicama, tako da ne bi trebalo da su mi prljave, ali opet nekako, ne znam, jednostavno sam navikla, a to opet samo ja koristim, tako da ne širim nikakve bakterije ili bilo šta. Cena je također povoljna, znači mislim da je oko 239 ili 249 dinara u Liliju, ne znam da li ih ima u DM-u, to ću morati da proverim, ali nadam se da će uskoro stići i još novih ukusa kod nas. Planiram da pogledam sada kad idem u Bugarsku da li ima tamo nekih zanimljivih ukusa, pa ću vam pričati i o tome ako budem našla nešto. I da zatvorimo priču sa proizvodima za usne, znači nešto što sam najčešće stavljala ovog meseca jesu olovke za usta, odnosno ruževi u olovci. Imam ove dva, ovaj prvi je iz Avon Irresistibly Sexy kolekcije i ovaj Boa Promiscuous Plum. A ovaj drugi je iz Maybelline New York Color Drama kolekcije, dakle Color Drama je neka jeftinija Maybelline kolekcija. I ovo su olovke o kojima svi pričaju, pogotovo na našim blogovima. Znam da ima 11 boja, ali kod nas ih ima 10, ne znam zašto, ali svi je traguju za tom 11. Ali ja imam trenutno ovu boju 110 Pink So Chic i ove mi se jako sviđaju. Ova Promiscuous Plum je nešto tamnije, znači tamno bordo koja opet vuče na brown. Jako je tamna i jako je puna boja, znači nema onako kada se maže da ostavlja linije, prazne linije ili neka prazna mesta, već je nekako lepo se nanosi i mekana je. Dok je ova druga Maybelline ima neki serefasti sjaj, ali on mi uopšte ne smeta i jako je lepa, jako se isto je mekana, jako se lepo nanosi i planiram stvarno da uzem još neku bordo ili tako neke jesenje boje, jer su stvarno super, a i cena je jako smešna, mislim 250 dinara, negdje se čak mogu naći i za 200. Tako da to obavezno pogledajte jer stvarno svi ih preporučuju, stvarno su super. Prelazimo i na lakove za nokte i pre svega moram da spomenem ovu bazu koju sam zaista oduševljena. U pitanju je baza iz Avonove Nail Experts kolekcije koja se zove Rich Filling Base Coat. Dakle, neka nežna rozikasta nijansa, ali je ipak providna kada se nanese na nokte. Jako mi se sviđa jer nekako lepo se nanose lakovi preko njega, a i opet samo ime kaže znači Rich Filling Base Coat, što znači da popunjavate neke rupice i neke neravnine koje može imati na noktima. I to sam baš istestirala jer imam na malom noktu na desnoj ruci
nekoliko mesta sa tim neravninama, odnosno rubicama, odnosno udubljenjima. I stvarno kada ovo nanesem preko toga, stvarno postane glatko i to se uopšte ne vidi kada nanesem običan lak preko toga. Tako da jako mi se sviđa, stvarno sve preporuke. I možda mi se čak više sviđa od one Gel Finish Base Coat, mada ja to ipak više koristim kao nadlak, ali od ovoga su mi dosta porasli nokti i stvarno mi brže rastu, tako da češće moram da ih kratim i turpijam. Tako da stvarno probajte ukoliko tražite dobru bazu za nokte. I imam 3 laka i sva 3 su iz Gel Finish kolekcije. Prvi je Roses Are Red, o kome sam već pričala i u videima i na blogu, tako da pogledajte tamo. A ova druga dva ću pisati u budućim postovima. U pitanju su boje Wine and Dine Me. To je neka bordo boja koja opet više vuče na brown. I deluje malo ređe, znači ima ređu formulu i posle prvog sloja stvarno nekako ne izgleda sve to lepo, ali opet kada nanesete drugi sloj stvarno dobijete jednu punu boju sa divnim sjajem. I treća boja je boja Marvelous, koja mi se najviše i dopala, znači koja mi je definitivni favorit od svih lakova koje sam mazala ovog meseca, jer je jako neobična, znači opisala bih je kao ljubičastu, ali opet je neka prljavo roze ljubičasta sa nekim sivkastim podtonovima. Stvarno je super i stvarno je neobična i super je za ovako vreme, znači za jesen i za zimu. Tako da, ukoliko tražite te neobične lakove, obavezno probajte ovo i nećete se pokajati. I što se tiče njegovog sjaja, on definitivno ima najveći sjaj, odnosno najsjajniji od svih koje sam probala iz ove kolekcije. Tako da ovom kolekcijom sam generalno oduševljena jer su jako postojani, ja ne nosim nadlak preko njih. Jako lepo sijaju i stvarno, pošto nemam mnogo vremena da lakiram nokte, uglavnom ih mažem samo vikendom i onda skinem sledećeg vikenda nanesem novi, ali stvarno ne mrdaju, ne krzaju se, stvarno su super i obavezno ih probajte. Oni su uglavnom na nekim akcijama kupi 2 za toliko i toliko, tako da stvarno se nećete pokajati. I posljednji proizvod je parfem. Dakle, ovo je parfem koji je meni kuma donela iz Švedske, mislim da ga je kupila na aerodromu tamo u njihovim duty free shopovima. I kako je ona meni objasnila, ovo je neka clean kolekcija parfema u kojoj se nalaze parfemi koji treba da mirišu na nešto čisto i sveže. Ovi moj miriše na kišu. Tačnije, mene više podsjeća na one dane kada padne kiša u proleće i onda posle kada prestane da pada i onda tako nekako sve miriše čisto i sveže. Eto, baš tako miriše, jako je lep, jako je čist. Međutim, nije nešto postojan, ali pakovanje je malo, dakle 30 ml i meni stvarno nije problem, ja ga uvijek nosim u torbi, stvarno nije mi problem da se stalno prskam njime. Tako da, ukoliko, ne znam da li ga ima kod nas, pošto mi nemamo Sephoru više u Nišu, ali eto, možda ima u Beogradu u Sephori ili ukoliko znate nekog ko živi u Švedskoj pa ako može da vam donese, obavezno probajte jer je stvarno super. I to bi bilo to što se tiče tih materijalnih, odnosno upipljivih proizvoda. Sada bih pričala o 2 stavke koje su meni jako bitne. Dakle, prva stavka su serije koje sam gledala ovog meseca. Znači, ne znam da li znate, ali obožavam seriju The Walking Dead. I eto, uvek sam bila ona tipično žensko dete, znači baš sam ona prava devojčica i stvarno sam voljela sve te ženskaste serije, ali, ženskaste, da, nove reče, ali The Walking Dead je stvarno fenomenalna serija i eto, da mi je neko rekao pre 2 godine da ću to da gledam i da ću toliko da budem oduševljena tom serijom, stvarno mu ne bi poverovala, jer kada sam prvi put gledala prošlog leta, bukvalno nedelju dana sam sanjala samo zombije i sanjala sam samo zombi apokalipsu i jako sam se plašila u početku, ali jednostavno sada kako idu sezone nije više toliko bačen akcenat na zombije i na taj strah od zombije i na to koliko su oni grozni, koliko je bačen akcenat na te odnose među ljudima i na to kako ljudi reaguju u takvim situacijama. Sada je počela 5. sezona koja je stvarno fantastična, mislim da su sad izašle 3 epizode, ali eto, ukoliko želite da gledate nešto drugačije, obavezno dajte šansu ovoj seriji jer je stvarno fantastična, znači stvarno baš sam oduševljena i kako idu dalje sezone ona je sve više popularnija. Znam da ima i strip i to bih isto voljela da čitam, tako da ukoliko znate gde to mogu da nađem, ostavite mi dole u komentarima. I druga serija koju sam gledala i završila dok sam čekala da izađu nove epizode The Walking Dead jeste serija Orange is the New Black. Znači, za sada su snimljene 2 sezone, mislim da nova sezona izlazi tamo maja, juna. I
opet drugačija serija, ali nije baš za mlađu populaciju koliko je više za nas starije. Eto, to kažem zbog tih seksualnih scena koje se nalaze u toj seriji. Ali opet, serija prati jednu devojku u 30. godinama, znači ženu u 30. godinama, koja je imala problema, odnosno zabavljala se sa devojkom nakon što je završila koledž, ali ta devojka je bila diler droge i onda je ova zajedno sa njom, nije toliko učestvovala u tome, ali je opet bila posrednik i prenosila je drogu sa njom, znači, od grada do grada, od države do države. I onda je nakon dužeg vremena, znači otprilike 10 godina kasnije, opet su stigla ta priča jer je počelo suđenje jednog tog dilera droge, tako da je ona morala da odsluži kaznu otprilike od 12 ili 14 meseci. I sada serija prati kako se ona promenila, znači pošto one imaju verenika, kako se sve to, znači kako su ljudi u njenom okruženju reagovali na to, kako se ona snalazi u zatvoru. Opet je humoristična na neki način, ali opet je i teška u tom smislu kada vidite u kom položaju se nalaze te žene u zatvoru. Tako da eto, sada čekam i 3. sezonu, znači zanimljiva je, zaintrigirana sam, ali eto, ipak više volim nešto malo teže, kao The Walking Dead i Game of Thrones. I posljednja stavka jesu youtuberi, koje sam najčešće pratila, pa ne samo proteklog meseca, već nekoliko meseci unazad. Što se tiče praćenja youtubera, ne pratim mnogo, znači imam tu neku ograničenu listu tih youtubera koje stalno pratim. Zato što eto, više nemam toliko vremena da pratim i da gledam make-up tutoriale i tutoriale za nokte koliko sam imala ranije. Već sam sada više fokusirana na favorites videe, na vlogove i uopšte na neke videe u kojima se priča nešto, zato što samo pustim u pozadini dok se šminkam i dok se spremam za fakultet. Eto, nekako su mi se interesovanja promenila kako idu godine i kako sam starija. Dakle, prvi youtuber koga ću spomenuti jeste Estee, odnosno Essie Button, sa kanala Essie Button, koja također ima kanal Essie Button Vlogs na kojem izbacuje vlogove. Ja sam njom oduševljena, znači to je devojka, mislim da ima oko 22 godine, iz Kanade, koja se zabavlja sa momkom iz Londona, koji je malo stariji možda od nje, ali eto, oni su se upoznali preko interneta, otprilike godinu dana su se dopisivali i zabavljali preko Skype-a, da tako kažem. I onda je ona išla sa njim na put oko, da kažem, sveta, ili ne znam gde su sve išli. I onda se nakon nekog vremena preselila sa njim u London. I eto, nekako mi je sva slatka i sva je tako uvijek je vesela u videima. Jako mi je smešna, nekako mi u nekim situacijama podsjeća i na mene. Ali eto, jako mi se sviđa njihova veza i ona je skroz opuštena i stvarno su zanimljivi videi, znači tamo možete naći i make-up tutoriale i fashion videe, odnosno videe koje ona snima sezonski, znači jesen, zima, proleće, leto sa nekim njenim omiljenim odevnim kombinacijama. Također možete naći video o favoritima i opet se baviti nekim temama, na primjer pričala je skoro o menstruaciji ili o brushalterima, eto to su te neke zanimljive teme o kojima se ne priča toliko često na YouTube-u. Tako da ostavit ću njene linkove dole, obavezno zapratite. Znači, opsednuta sam i njenim vlogovima zato što imaju psa koji se zove Reggie, koji je tako, ne znam tačno koja je to rasa, ali eto tako sam je, mnogo je lep i nekako su mi mnogo slatki svo troje i eto, da kažem, živi taj život koji bih ja htjela da živim kada se odselim odavde, nadam se nekad. A drugi youtuber, znači sigurno ste svi čuli za nju, u pitanju je Tanya Burr. Ja sam subscribe-ovana na njen kanal pa od kada imam i ja YouTube kanal, dakle od 2009. 10. mislim kada je ona počela da snima videe, ali nikad nisam baš gledala njene klipove, ne znam iz kog razloga. I u posljednje vreme jako sam zaražena njenim kanalom i jako mi se sviđa, jako mi je zanimljiva zato što ima divan britanski akcenat i isto mi je sva tako slatka i sva tako buckasta i nekako, ne znam, uvek je vesela u klipovima i uvek me raspoloži kako gleda njene klipove. I eto, ona također živi sa verenikom i isto su mi oboje slatki, on ima YouTube kanal, ali eto, njene vlogove volim da gledam, ona baš dosta radi mesečne vlogove.
tako da uvek možete pronaći nešto. I nekako sam jako ponosna na nju, jer kada gledate nekog, odnosno počela sam da gledam i njene starije klipove, ali kada vidite koliko neko sazre i šta je ona sve uspela da napravi od svog kanala i da sad ima kolekciju šminke, eto, stvarno divne stvari za koje se nadam da će uskoro postati popularne i u Srbiji. Tako da to bi bilo to, nadam se da vas nisam mnogo gušila pričanjem kao u prošlom videu, pokušala sam da budem malo kraća. Nemojte zaboraviti da lajkujete video, da se subscribe-ujete, da me pratite na društvenim mrežama. I ukoliko ste probali neke od ovih proizvoda ili imate neke preporuke za slične proizvode koji bi meni bili zanimljivi, pišite mi obavezno dole u komentarima, jer stvarno volim da čitam vaše predloge i obavezno isprobam nešto novo. Tako da nadam se da ste uživali, pa se vidimo uskoro. Ljubim vas, ćao!